easy go. Pozdrav ljudi i čudovišta, dobrodošli u moj novi video. I ljudi, pre klipa odmah želim da vam kažem jednu nevjerovatnu vest, a to je da sam dobio novog brawlera, a to je Gene. Tako da, kao što vidite, imamo Genea, tako da to je ekstra, pošto dosta dugo nisam dobio novog brawlera, tako da sam se puno radovao. Uglavnom, ja sam otvorio jedan brawl box i odjednom Gene, znači nisam ga uopšte očekivao. Čim ne očekujete brawlera, odmah tada ga dobijete, to jest, tako da, uglavnom, ajdemo da otvorimo... Ajmo da otvorimo ovaj Brawl box, pogrešio sam. Ok, ovaj Big box. Ok, i 3 etiketa ekstra. Imamo jedan i u shopu. Ok, 20, ok, i jedan etiket, dobro, nije loše. Uglavnom, ostanite do kraja klipa, na kraju klipa ću pozdraviti ceo klan, tako da znate. A sada sam samo napisao post za YouTube, tako da uglavnom idemo odmah da promenimo našu sliku ovde i stavit ćemo Gena. Tako da neću više da dužim, idemo odmah da isprobamo Gena, ali koji mod, ljudi, ajmo game grab, i to je to. Ok, samo malo da pojačam zvuk iz Brawl Starsa, možda nije toliko jak, ne znam da li čujete. Mislim da čujete, da. Okej. I oni imaju Genea, pošto sam tek sad video, nisam u loading screenu video, ali da, sad vidim. Inače, nisam neki profesionalac, pošto mi je rank 1, a i ono, nisam ga ni mnogo igrao, pošto sam čekao ono da ga igram u klipu, tako da. Zanimljiv je, po meni. Moram da bežim. To je to, bar sam ga ubio, to sam i hteo. Inače, ta prvi put kad sam ga igrao, nisam znao da s ovim njegovim ultom, tj. S ovom rukom, nisam znao da možete lika da povučete i kroz zid. Tako da sad znam, baš ono prvi put kad sam igrao nisam znao, ali sad znam. Mada nisam ni isprobao prvi put, ali ajde, nisam ni gledao nešto mnogo na YouTube-u. Kao što ste vidjeli, ovo upravo me sad hukovao kroz zid, tako da može dosta koristan da bude... I da vas zezne kada igrate game grab, ako u protivničkom timu, naprimjer ako imate 10 gema i ono, vi rašite onako za džabe i on može da vas hukuje, tako da može da preokrene dosta situaciju. Ne, nisam vidio ulti, ljudi, sorry. Okej, ali imam još jedan gem, nadam se da ćemo da dobijemo, i da, to je to, 10 gem. Okej. Evo ga ovdje Gene. Dva helta, lol. Da, nisam ni bacao ulti sa okejem, ali da, dobro, sad sam promašio, nije mi ni bio bitan. Okej, nice, 6 trofeja, nije loše, i star token. I idemo sada na showdown, jedan game da ga isprobamo. Okej, pre toga samo da se javim, neko je napisao post za YouTube. Evo, Haris je napisao post, tako da velik post za Harisa. Inače, naravno, ostanite kao što sam rekao na kraju klipa, kad odradim auto, tada ću pozdraviti celu bandu, znači svakog od vas pojedinačno. A sada idemo da odigramo jedan showdown. Inače, ovaj showdown, sad ću vam pokažem samo kad krene game, pošto sada ne mogu da vam objasnim. Znači, ovdje se stvaraju neke pečurke, ne znam sad šta je to. Sam mislio da nešto dobijete, ja sam stajao, ali nisam siguran šta to radi, pošto sam ovo bukvalno sad igrao prvi put. Ali mislim da vas healuju, ali ako ne, ali ne znam, znači pišite mi u komentarima šta rade one pečurke, znate one zelene. Ljudi, ja sam mrtav, izgledao na početku gejma već. Da. Ne. Ljudi, loš sam, ali dobro. Dobro, prvi level mi je, tako da ono, sam bukvalno slabije, ali dobro i ovako, zanimljiv je. Tako da, inače imam 247 gema, zato što ono, neki od vas su me pitali kako imam toliko gema, znači bukvalno ja od kad igram Brawl Starsa, to je jedno sigurno 6 mjeseci, 7, ne znam, otprilike, možda i više čak, ja ni jedan gem nisam potrošio od kad igram. E, a sad potrošio sam pre nekih 2 nedelje 29 gema za, kako se zove, za double key onaj, kako se zove, ono, da dobijete 1000 double key-eva, za naredne kutije, tako da to sam kupio za 29 gema i nijednom više nisam potrošio. Ali to sam iskoristio, bukvalno povratili su mi se gemovi zato što sam otvorio 10 kutija s tim. I plus sam otvorio više, kako se zove, više kutije, onda su mi se povećale šanse za brawlera, tako da to je ekstra. Inače, sad nisam iskomentarisao kako sam ubio Pam, baš sam prosilno ubio.
ali mogli i ona mene. Ne! Znači bio je one shot lik, ali da, ubio me. Ok, plus 2, nije loše, nije loše, ljudi. Nice, da li se još neko javio, nije još niko. Ajmo bounty, da vidimo kakva je mapa ova. Pff, aj, isprobat ćemo GNA tu, to jest u svakom modu, svuda to jest. Inače, ovaj klip će možda malo da bude kraći, ali ne znam još, pošto ono, zavisi od vremena. Ok, imamo dva bua ekstra i oni imaju GNA jednog. Vidite kolika razlika, naš bu ima, jedan bu ima 4140 health, a ovaj drugi oko 3000 nešto, nisam zagledao. Ok, au, ne. Ovaj lik je, ovaj bu kao da je AFK, stalno stoji u mestu. Ne ljudi, da ne, rekao sam da ne, da se kažem ne, promašio sam, ali da, znači bukvalno bila je pored mene promašio, please, please, ne, možemo da vidimo, nisam baš siguran da li možemo, ali mislim da možemo. Još je Gen je dosta zanimljiv brawler po meni, mada sam ja hteo Crowa da dobijem, ali ono, nisam. Ne. Please, to je to, bravo. Pomogao mi ovaj bull. Dobar hook, bravo, hvali sam sebe, aj. Moram da beži sad. Inače, ovaj, tako kako se zove, Gene ima najveći range u igri. Mislim, dobro, vjerojatno ste svi do sada to primetili, ali ajde, čisto da kažem zašto da ne. Ima ulti ova. Ne, 20 health mu ostalo. Da, da, mrtav je, on nema gde. Promašio li? Znači, broken brawler, broken ljudi, svako ko ima Genia zna. Nisam znao da je toliko dobar, a i zanimljiv je, ono, sviđa mi se da je zanimljiv. Po meni je dosadan brawler, mislim, ne znam, po meni najdosadniji brawler je Spike, mislim tako ko je bolji brawler. Mislim, ne sad ono da hejtujem njega, ali nekako mi je dosadan, nemam pojma, po meni tako djeluje, ali ne znam, nekako mi je dosadan, ne znam ja zašto, ali jednostavno tako. Ne, promašio sam, bravo, promaši, dobro, vinuli smo barem. Tako da to je ekstra, šta, cringe, cringe, je šesti rank, nice, i star token, ljudi, ekstra, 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 okej. I, dobro, sad, inače da, popao sam dosta sa trofejima, sad imam 3526. I da, hteo sam ovo da vam kažem na početku klipa, ali sam zaboravio. Znači, kada sam dobio Genea iz Brawl Boxa običnog, imao sam, znači, kao što vidite, Legendary Brawler mi je 0.1152, a za Mythic Brawlera 0.2496. Ja sam dobio Mythic Brawlera, to jest Genea, i šanse za Mythic Brawlera nisu mi se promijenile, znači iste su kao i pre nego što sam ga dobio. Ali za Legendary Brawlera su mi se smanjile, tako da da, ne znam zašto je to tako, ali ono, mada ono, ne znam, stvarno ne znam odgovora, ali da. Inače, hteo bi i Taro da dobijem, hteo bi Taru, Leona možda i Crowa, nemam pojma ni ja, od njih troje. Ok, ajmo sad da odigramo, šta da odigram ljudi, šta mislite? Ajde, idemo opet showdown, jedan random duo. Inače, sad malo ranije snimam klip, tako da možda zato niko nije online u klanu, zato što ono, sad sam došao iz škole, pa sad ono, čisto da snimam klip, tako da da, možda zato vas, možda vas zato i nema puno online, tako da da. Ok, igramo s nekim likom koji se zove Hubi, tako da pozdrav za njega. Pozdrav za njega, lik mi ne zna, lajte. Ok. Mislim, idemo na mid, to jest na centar. Nice. Au, promašio sam ljudi. Slučajno. Malo sam isklikovao. Bravo. Ježi, da, ja sam vam spitao, ono, kad sam se vratio, kad sam izbacio onaj klip, vratio sam se na YouTube, da li da snijem, ono, Fortnite kao Brawl Stars ili Paladins. Svi su mi pisali, mislim, ono, pisali ste mi za Brawl Stars, ali pisali su neki za Fortnite, ali ja nisam snimao, ne znam ja zašto, ono. Ipak sam ja, ono, Brawl Stars kanal, tako da, ono, imam Brawl Stars ljude koji me prate, tako da, ono, zato i snijem to. A i ono, zato što volim Brawl Stars, tako da da. Mislim, volim i Fortnite igram, ne kažem da ne, ali ono. Kakav snipe, ljudi, da li ste vidjeli?
Jeste da sam kastovao 5 sekunde, bravo, ali ono, bar sam pogodio. Imamo 7 kutija, ljudi, imamo šanse za win. Pišite u komentarima da li ću da vinam, šalim se. Naravno, stavite like i sub ako već niste. Ne pričam to toliko puno u klipovima, ali ono, nadam se da se to podrazumeva. Okay, pošto ono, vas ništa ne košta, a meni puno znači. To je popularno sad, to svi youtuberi pričaju, tako da zašto ja da ne pričam. Kopiraj, kopiraj. Mrtav sam ja. Please, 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 nahiluj se. Ne, ne. A ne, a nisam mogao, stvarno nisam mogao da izbegnem. Vidjeli ste kako me, kako sam bio u sendviču. E, ovo ljudi, znači ove pečurke, mislim da healuju. Ako nisam u pravu, onda me vi ispravite, ali ja mislim da to rade. Stvarno nisam siguran, ja sam mislio da se skuplja nešto, ja stojim, ali ništa se ne dešava, tako da ne služe za to, ali da. Dobro, ovo bio free kill. Da, da, healuju, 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 sad sam video. Ok, da morate da pišete. Dobar hook, bravo. Dobar game također. Ok ljudi, a da ne bi ni mogli da vinamo ljudi, malo, možda bi mogli, ali malo pre sam bio u sandviču, tako da da, ali drugi smo, tako da i to je ekstra, po meni. Ok, 68. level ljudi, 68. level, a Supreme Nexus je bukvalno duplo manje od level od mene, ne znam šta mi je. A ima ono bukvalno mnogo više trofeja, a sad, ali dobro, on je mnogo para dao za Brawl Starsa, ja nisam dao ono bukvalno ni dinara, zato što ono ne bi dao pare za igricu, mislim dao sam za Fortnite, ali ono, za Brawl Stars nekako nije to to. Mislim, možete vi da date pare, ali ono nije to to, tako da da. Uglavnom, ako neko ima neki account sa nekim Brawlerom kog ja nemam, može da mi piše u komentarima pa da igram na njegovom accountu i daću shoutout za YouTube kanal i pozdrav u klipu, naravno da dobija, tako da evo vidite koje Brawlere nemam ovdje, tako da da. A sada idemo da odigramo, šta da odigramo ljudi, ajmo jedan game grab, pošto mi je zanimljiv game grab. Sa ovim, mislim sa Geneom, Genijom, kako god, ja ga zovem Gene, ali znam da se ne zove tako, ali ajde. Znači ono ima ovu lampu onog Paladina, mislim da se zove Paladin. Ne znam kako se zove ljudi, stvarno, nemojte da me slušate. Ali znate na kog mislim, znate onog duha iz one lampe. Bio je nekad crtani film, ja sam to gledao ono kad sam bio manji, je to tad bilo popularno, ali ne znam kako se zvao, ne znam kako se zove stvarno, znate onog duha plavog. Glavno ono svako zna, nadam se. A možete da pogledate na YouTube-u ako ne znate, ali stvarno ne znam kako se zove. Dakle, to je neka kopija, verovatno. Treba sam da ultam, ali nisam. Imao sam osjećaj da nije pravi trenutak. Mogu bi sad. Šta vi kažete? A ne njega da hukuješ. Hteo sam ovog pokoja da hukujem. I ovaj Barley stane baš u tom trenutku ispred. To je to. To je to, bravo, dobar heal. Stvarno dobar heal. Ja, pogodi nekad, molim te. Dobro, dobro ljudi. U prednosti smo trenutno. To! Kakav heal. To sam wasteovao, bukvalno, u pravom smislu reći. Nisam smeo, nisam smeo, nisam smeo da pokupim taj game. Game, mada sam možda i trebao, ali ajde, failovao sam. E, ovo je dobar hook, ovo je ljudi dobar hook. Hookao sam ga i ubio mi je teammate, bravo. Ne, ja, no dobro, tu su gemovi. Što me kampuje ovaj poku, ne znam. Samo bešite, samo bešite. Znači ono tako, kad skupite gemove, ono, samo stanete u buši, to vam je to, branite se ono, ako možete. To sam slučajno vestao, mislim nisam slučajno nego namjerno, ali čisto sam onako. Au! A dobro, kod nas su bazi gemovi, tako da ono. Nice. Moram sad ja da ih defam. Tu i Barley. Beži, beži, beži. Samo da pobegne ovaj poko, to je to, to je to ljudi. Nisam ni gledao koliko je vremena ostalo. Uglavnom više neće da dužim klip, tako da da, hvala na gledanju svim ljudima i čudovištima, ostavite like i subscribe. Pozdrav!
Ok ljudi, kao što sam obećao, sada ću da pozdravim ceo klan, tako da idemo odmah, znači svako pojedinačno. Tako da, evo, pozdrav za Eksa, pozdrav za Seljobera, pozdrav za Filipa, pozdrav za Maki 2.0, pozdrav za Nati, pozdrav za Belića, pozdrav za Lovro 0304, pozdrav za Ika Car, pozdrav za Ghost ili Ghost, ne znam, pozdrav za Novketa, pozdrav za Ja sam Miloš, pozdrav za Mićara 875, pozdrav za Grlix, pozdrav za Markoa, pozdrav za Borisa 771, pozdrav za Igora, pozdrav za Marko Voli Anđel, pozdrav za Branko Kinga, pozdrav za Nikolića, pozdrav za Munja Entić, valjda se tako čita, ne znam, pozdrav za Manuela, pozdrav za Čemoa, pozdrav za Joha Pro, pozdrav za Anki JT, pozdrav za Bravel, pozdrav za Miha JT, pozdrav za Lakg i pozdrav za MR Killer, pozdrav za Filip MKD, pozdrav za Crowminer Pro, valjda, da, pozdrav za Mane Master, pozdrav za Maxa, pozdrav za Brokulu, pozdrav za Crow Brawl Stars, pozdrav za Predatora, pozdrav za Keser 69, pozdrav za Hrčko Smrčko, pozdrav za Galaxy F12, pozdrav za Pekiša, pozdrav za Matu, pozdrav za Harisa, pozdrav za Kaje Begi, dobar nik, bravo, bravo, dobar tik, šta, pozdrav za Luxija, pozdrav za Shadow Lord, pozdrav za Julian Wenger, pozdrav za Vucela, pozdrav za Mateo, pozdrav za Kemo, pozdrav za Noraxa 06, pozdrav za Lucky TC, pozdrav za Dead Horse, pozdrav za MR Alexa, to jest Mr. Alexa, pozdrav za menadžer Andrej, pozdrav za Maximusa, pozdrav za Savketa, pozdrav za Dimi King, pozdrav za Peka Donja Crta 05, pozdrav za Ljasu, pozdrav za The Pro, pozdrav za Aca Brawler, pozdrav za Stefan .m, pozdrav za Veljko, pozdrav za Pomahnitali, pozdrav za Ale Hacker, pozdrav za TSM Donja Crta T.Andrej, pozdrav za Ika 227, pozdrav za Karlo, pozdrav za Tada Donja Crta Car, pozdrav za Miloš Brat 123, pozdrav za Zoran Šumadinac, dobar nik, bravo, pozdrav za cepn.kro, pozdrav za Stefan 888g, pozdrav za Vasu, pozdrav za Admira, pozdrav za Šalabajzer, pozdrav za Dragan Pro, pozdrav za Mateja Foxi, on je sad ušao u klan, pozdrav za Saša Milorad 1, pozdrav za Ivić ili Ivic, ne znam, pozdrav za Somi GL, pozdrav za Kromp, pozdrav za Mimi Poki, pozdrav za ILNKJL, ne znam, valjda je to, pozdrav za Rajko, pozdrav za 50N3, pozdrav za Lutke 28, pozdrav za Leona, pozdrav za Mikija, pozdrav za Sufix, pozdrav za Mimija, pozdrav za Nixa, pozdrav za Vule The Man, pozdrav za Dimitrije Car, pozdrav za Tareksa, pozdrav za Marko Monster, pozdrav za Svrki 2.0, pozdrav za Kosovo Srbije 2, i pozdrav za Eksa 2, i pozdrav za Stefan hashtag 11.